odnos je kara, jesi. Dobro, mislila sam na prijateljski odnos, brate. Valjda mi ako pričamo sami, pričamo samo koji odnos. Ne pričamo sa stolom pred 10 ljudi. Dobro, kad stanemo i pričamo pred 10 ljudi, mi kažemo to. Ako pričamo sami, nas dvoje znamo ćemo sami sa čanjem odnosno. Če sam slušao, kažem nas dvoje kada pričamo. Kako ima to veze, jebo ga ti? Niču ošte. Nema, nema, ne dobiješ me štrađu kao ja, sad niko ovdje štiti, kapira se. Ti mene definitivno ne štiti što se vidi iz priloženog. Zajbava ti, jebo. Pa sad, znaš, ja... Ja se milion puta ne slažem sa tvojim mišljenjem, brate, i to je to šta. Samo kažem da to što radiš... Samo što ispada, znaš šta je fazon? Što se ja ne slažem sa tvojim mišljenjem, to... Zoveno. Ali ispadne svaki put kada ti mene, kad kažeš svoje mišljenje, ispadne kao da je to tačno samo zato što se nas dvoje družimo, razumeš? Gle, slušaj, znaš. Ti pričaš meni, kapiraš, i sve se čuje. Ja mogu ja sada da kažem, alo, nije to... Razumem ja to. Ona kriva na mene, ti kriva na ja. Ne, nisam ja ošte kriva.